Jovan Ristić kao heroj 2022. godine izazvao je veliku pažnju javnosti. On uvek ističe da su zapravo heroji njegovi polaznici školice fudbala sa kojima svakodnevno radi i na trenažnom procesu, ali i na razvijanju humanosti i pozitivnih ljudskih osobina. Kako kaže, pre svega ih uči da budu dobri ljudi. Oni su ponosni na svog trenera i zadovoljni što su imali jedno ovakvo druženje gde su svi od fondacije dobili majice i kačkete sa natpisom Heroj 2022. i sveske sa istim simbolom. Pa jako sam ponosan na trenera zato što nas uči da igramo fudbal, da se slažemo i da budemo humani. Jako sam ponosan na trenera što je ostvario ovaj danas događaj. Srećan sam što nas je sve naučio da igramo, da radimo dobro vežbe, da se družimo i da budemo prijatelji. Da li si verovao da će vaš trener postati heroj godine? Da. Ja sam jako ponosan što nas je trener naučio da igramo fudbal, tako što je postao humanitaran čovek i što nas je naučio da budemo humani i da se družimo. Pa ja sam na trenera veoma ponosan, on nas je naučio da treniramo fudbal, ali pre svega naučio nas je da budemo dobri ljudi. Ova organizacija mi se čini veoma lepo. On je zaslužio da bude heroj godine nakon svega što je učinio. Zato što nas je naučio da budemo dobri fudbaleri i pre svega dobri ljudi, da se družimo, slažemo, budemo humani, pomažemo porodicama koji nemaju dovoljno sredstva za život i ljudima koji su bolesni, pomažemo i doniramo novac. Što nas je naučio da igramo fudbal, da pomažemo ljudima i da budemo humani. I da pomažemo ljudima koji nemaju dovoljno stvari u svojoj kući, nemaju kuće. Isto naučio nas je da budemo dobri ljudi i nikad neću zaboraviti trenera. Jovan Ristić bio je na proglašenju i dodeli nagrada u Beogradu, ali je jedno lepo druženje upriličeno i u njegovom rodnom gradu, na terenu gde svakodnevno radi sa decom. Veliki je uspeh što je od 172 ljudi koliko je nominovano ove godine, on među tih 10 koji su izabrani, da pokažu kako dobročinstvo danas funkcioniše, da još uvek postoji i da da primer i ostalima iz svog okruženja i šire da nastave sa takvim dobrim delima. Zaista sam polaskan i čast mi je zadovoljstvo što sam ovde pred vama i što sam dobio nagradu za heroja 2022. godine na nivou Republike Srbije. Hvala svima vama, svim elektronskim i štampanim medijima, svim portalima koji ste bili uz mene 2 meseca od samog nominovanja preko glasanja do proglašenja. I na kraju hvala mojim kolegama i ovim malim herojima koji nas slede i bez kojih ova priča nikako ne bi imala smisla. Prošla godina obeležena je brojnim herojskim delima Jove i njegovih mališana, ali njihove zasluge ne vezuju se samo za jednu godinu. Godinama se organizuju i pomažu, kada god i kako god to mogu, onima koji im se obrate za pomoć.